Jedan važan skup održan je, a u povodu projekta koji je značajan za sve Beograđane, između ostalih, ili makar sve Beograđane koji, na primjer, idu na ADU ili na LIDO, na Institutu za hemiju, tehnologiju i metalurgiju. Ovaj institut takođe pripada Univerzitetu u Beogradu i radi u određenim trenucima državno bitne projekte. U ovom trenutku ima i nekoliko evropski relevantnih. Šta je institut danas, koliko je u njemu istraživača, kakvu opremu imaju i koji su im osnovni zadaci. Pričam ovog jutra sa direktorkom Jasminom Stevanović, ali i istraživačem Milošem Ćirićem, koji je upravo na jednom od tih projekata ključni čovek Viola Web. Dobro jutro oboma, hvala što ste tu. Jel vi gledate na svet istim očima kao i mi? Mi malo čas pitamo vatrogasca koji je bio načelnik beogradskih vatrogasaca. Je li raste vodostaj? Da li je dim iz nekog požara opasan? Kako vi, koji znate sve o sastavu svake supstance u ovom gradu, gledate na svoje okruženje? Pa i na ekološke probleme. Znači, hemija, tehnologija i metalurgija gledamo tako što radimo za tužilaštvo države Srbije. Znači, šta god da se dogodi značajno, poput krađe borskog zlata, poput mrtvih i ranjenih u prvom partizanu iz Užica ili na nekom drugom mestu, tako i do zagađenja koje čini Ziđin u gradu Boru. Znači, nije da se država ne brine o svojim građanima, nego angažuje svaki put našu instituciju i naše stručnjake koji daju dobre odgovore. To još, ovo koliko znam, ništa nije završeno od ovoga što sam ja rekla, već godinama to traje, ali naš deo je bio urađen. Drago mi je, nadam se da će to biti uspešno završeno, da ćemo živeti u boljoj sredini nego što smo živeli. 1961. je zvanično, tako, osnovan institut, ali je tradicija duga skoro ve ekipu. Institut, prva srpska hemijska laboratorija, postoji duže od 160 godina. Od 1961. osnivač je vlada Republike Srbije i do danas postoji pod tim imenom IHTM. U međuvremenu smo postali institut od nacionalnog značaja za državu Srbiju, koji je još pet instituta. Imali smo pre dve godine zajedno sa kolegama sa Tehnološko-metalurškog fakulteta i sa hemijskom, gde nam veliki broj ljudi radi, Svetski kongres elektrohemije. Kolege iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada su imala dva svetska kongresa. Žao nam je što ne možemo više da produciramo nauku i sami smo malo pre u razgovoru rekli da ako želite da nam deca upišu Beogradski univerzitet, onda je jako važno posvetiti mnogo pažnje njihovom školovanju. I nismo mi tako dosadni, imam kod nas jako zabavnih tema, baš vam hvala. Ono što je dobro, novim dolaskom novog rektora. Vi znate da Beogradski univerzitet ima 31 fakultet i 11 instituta. Prvi put smo stekli ravnopravnost kao instituciji. Šta to znači? To znači da sad svih 11 instituta, odnosno njihovi direktori, imaju mesto u Senatu Beogradskog univerziteta. Ste ravnopravni, jer glasate ravnopravno? Sad prvi put imamo svi pravo glasa. Do sad su svega 4 instituta, odnosno 5, imala pravo učešća. Sad svih 11. Žao mi je što su nas odvojili od visokog obrazovanja, a drago mi je što imamo svoje resorno ministarstvo za nauku. Uvek smo imali dobru saradnju sa ministarstvom i prethodnim, kao i državnim sekretarima. Zaista su izlazili u susret. Nažalost, ono što nam fali jeste nova oprema, ali omogućili su nam svake godine da primimo najbolje studente Beogradskog univerziteta. Oni su u statusu naučnih istraživača i saradnika, je li tako? To je pandan kom univerzitetskom rangu? To kao docenti, kao redovni profesori? Ne, to su početnici. To je neko ko je počeo da radi. Ti novi ostali rangovi? Naravno, znači, onog trenutka kad doktorirate, postajete naučni saradnik. To je i onda imate pravo da konkurišete, da imate svoje projekte i ostalo. Ovo što je dobro, ti mladi ljudi, niste imali 10 godina nikakve, nismo imali konkurse, bila je letargija, bila je korona, masa ljudi je otišla. Imali smo sreću da neki, da mlađi kadar krene, da konkuriše, prvo nam je država omogućila da konkurišemo, onda i Evropa. Mi smo za ovih par godina zadnjih napredovali mnogo
dobili smo desetak velikih domaćih projekata. Imamo dva čoveka, Nebojšu Nikolića i Svetlanu Štrbac, među 2% najuticajnijih naučnika sveta. Imamo dva takođe evropska projekta velika koje vode Marko Spasenović i Vladimir Panić. Dva velika NATO projekta i ono što je najvažnije, prvi put od kad postoji IHTM dobili smo Horizon projekat, to je Viola Web, koji vodi Miloš Ćirić, ovde danas prisutan, gde prvi put smo mi nosioci projekta. E, to je sad interesantno. Ja sam rekla Viola Web, a u stvari se kaže kako praktično? Viola Web. Viola Web, to je u redu, tako da se kaže. To je monitoring, u stvari posmatranje biodiverziteta u vodenim ekosistemima, ako prevedem ja na srpski, a vi me ispravite ako nije tako. I vi ste ugostili ovde, ja imam par fotografija sa događaja vaše kolege iz instituta iz Evrope. Ko je došao i šta radite zajedno? Da, to su naši partneri iz Francuske. Francuski nacionalni institut za poljoprivredu, hranu i životnu sredinu i Norveški institut za istraživanje voda. To su dve partnerske institucije koje nama treba da pomognu da razvijemo savremeniji monitoring, kakav se sada razvija u Evropi, ali takođe i da mi pomognemo razvoju tog monitoringa u Evropi kroz zajedničke publikacije sa njima. E sad, šta bi to bio taj monitoring? Da, šta nadgleda? Ovako, najbolje je da to objasnim kroz jednu paralelu sa medicinskom strukom. Ja volim da kažem da smo mi doktori za jezera, a da su jezera, kada se stvari u njima ne odvijaju kako treba, naši pacijenti. Da bi mi mogli da pratimo stanje jezera, moramo da imamo neke alate. I sada se u Evropi razvijaju novi alati bazirani na PCR-u. Kao što smo sada kroz ovu strašnu pandemiju imali te brze PCR testove. Tako ćemo mi, ja se nadam, kroz 3 do 5 godina imati te brze PCR testove za naše vodene ekosisteme za jezera. A šta ćete testirati? Kroz praćenje jezera pratimo vodu, hemiju, i pratimo organizme. Organizmi ostavljaju svoju DNK u vodi kao trag i sada mi umesto da skupljamo te organizme, mi ćemo sad skupiti njihovu DNK i onda na osnovu toga utvrditi koji to organizmi žive, a to će poslužiti za procenu kvaliteta tih ekosistema. Hoćete vi raditi i na Adiciganli? Da, to nam je u planu. Inače, ja moram da kažem da sam se čuo sa kolegama iz Gradskog zavoda za javno zdravlje pre nego što sam došao da gostujem u emisiju, jer je njihov posao koji oni odlično rade praćenje kvaliteta Savskog jezera i mi ćemo kroz ovaj projekat sa njima sarađivati i probati da neke od tih metoda približimo njima i da probamo da vidimo da li te metode funkcionišu, znači metode bazirane na PCR-u i na Savskom jezeru i na drugim jezerima koje planiramo u toku ovog projekta. Šta može da bude najveći problem za jezera u Srbiji? Mi smo imali nekoliko doduša akumulacionih koja su gotovo potpuno isušena tokom ove, od februara meseca smo u suši, kažu mi hidrolozi. Od februara i do danas nije dostignut neki normalan vodostaj na većini vodenih sistema u Srbiji. Dakle, šta su najveći problemi jezera u Srbiji? Ako i vi kažete da su to stari šporeti i veš mašine koje bacamo u njih i plastične flaše, onda nam stvarno nema spasa. Pa, da vam kažem, klimatske promene su jedan od razloga koji dovode do ovoga što ste rekli, vodostaja koji je nedovoljan, znači ne možemo da ispunimo te biološke minimume, ali kao i u svetu, da se, mislim, stvarno ne pomislimo da smo mi jedini. I Norveška je to, jedna država koju smatramo uređenom, ima problem sa eutrofikacijom. Dakle, sve ono što mi na svoje njive posipamo, to završi u jezerima, poput azota i fosfora, i onda taj lanac ishrane se poremeti, počnu da se prenamnožavaju organizmi koji utiču negativno na kvalitet vode, poput cijanobakterija, i to je recimo po meni sigurno broj jedan, jer mnogi od tih akumulacija mi koristimo ne samo za rekreaciju i za vodosnabdevanje, već i za vodu za piće. Tako da mislim da je eutrofikacija jedan od glavnih, da kažemo, problema sa kojima se mi suočavamo, a to je problem koji ne može da se reši
za godinu, dve, ni pet, zbog tih procesa koji u jezerima su specifični. Tako da mi ako sad krenemo da rešavamo taj problem, možemo da se nadamo da ćemo za neku deceniju ili dve imati malo bolji kvalitet vode. Dakle, za 10 ili 20 malo bolji ako sad počnemo. Tako je. U isto vreme, direktor, kod vas saznajemo da ako ne budu srpske naučne ustanove aktivne u evropskim projektima, da nemaju neku svetlu budućnost. I da ako nismo, a jesmo vrlo često mnogo ispred politike u tom akademskom pripajanju Evropi ili prepoznavanju naših vrednosti od strane Evrope, čemu postojanje naše? Da li je sada situacija bolja, lošija, dobra, zadovoljavajuća? Prvo su naši pojedinci prepoznatljivi u svetu. Ali samo pojedinci, a ne institucije. Tako da je sad trenutno IHTM ušao i u program SAGE, koji financira Svetska banka u saradnji sa Ministarstvom države Srbije. To vodi pomoćnik ministra za međunarodnu saradnju Jović i gospodin Viktor Nedović, koji nam daju smernice sa svojim velikim timovima kako mi da popravimo svoj menadžment, kako da mi budemo bolji, da bi mogli bolje da se plasiramo u Evropi. Je li to naš najveći problem? Loše upravljanje ili... I to je. Znači, vi ste imali opuštenu atmosferu 10 godina, nije se ulagalo ni u nauku, ni u prosvetu. Pre svega, evo, svako će vam reći, nama fali oprema, ali da bi došli do opreme, ne možemo samo kukamo, nego moramo da učestvujemo u podeli evropskog novca, ako je to moguće. Jako su, mislim, doći do opreme strašno, strašno skupo, održavanje opreme. E sad hoću da, opet, žao me fakulteta, isto koliko i instituta. Uzmete su sve zgrade stare, da nisu uzemljene, da treba održavati opremu. Ranije drugačije je raspodeljena oprema. Znači, gro srpskih para otišlo bilo za nauku u Vinču, otišlo neke institute, znači, nije bilo smernica kako se ulaže i ovo. Drugo, potrebna je nova oprema, kao što je vama potrebno da budete aktuelni i da imate dobru... Ja ovih dana smo u prelasku na HD, konačno. Ne možemo da... To je to, otprilike, to je pandan. Dakle, vi treba da pređete na HD. U isto vreme, imamo vest jako dobru sa Instituta za fiziku, to su naše komšije, ovde vaše kolege. Jakša Vučičević uspeo da dobije projekat, da donese u Srbiju 1,5 milion evra. Dečko je donao 1 milion. Da. Miloš, samo 1 milion, jel? Samo. Da. Miloše, pa kako je moguće da mi živimo u zemlji u kojoj ćemo čitati u decembru mesecu šta neke obskurne osobe koliko zarade za jednu novogodišnju noć, a ne znamo za vaših 1 milion evra? Pa dobro, tek je počeo projekat, ja ne mogu da kažem. Tek je počeo decembar. Da, da. Biće još prilike da se razočaramo. Pa evo, moram da se vratim na ono što radi tužilaštvo sa krađom borskog zlata, gde fali 265 kilograma i naši i ljudi iz UKP-a koji su učestvovali u tome. To je nekih 15 miliona evra. Mogla je država da uzme to nazad i da podeli nauci, na primjer. Zdravstvo. Da. Dakle, vaših 1 milion evra ne ide vama. Tačnije, 900.000 eura je budžet ovog projekta. Raspodeljeno je na 3 dela, znači trećina ide francuskim partnerima, da kažemo, trećina norveškim, a nekih 372.000 eura ide institutu za hemiotehnologiju i metalurgiju. Da bi se ostvarili svi ti ciljevi projekta. Je li bilo kod vas, lično, sada lično vas pitam, kao, evo, malo čas saznajem učenika Prve Beogradske gimnazije, ako neko ima ambicije i ako neko ima želju da uspe, to ste vi iz Prve, je li bilo u bilo kom trenutku straha ili neke vrste, kako bih rekla, inhibiranosti zbog toga što ste vi iz Srbije, a oni su za Boga iz Norveške i Francuske? Pa ne, nije, zato što, kao što ste rekli, u nauci mi smo odavno Evropska unija. Dakle, mi se takmičimo sa njima na ravnoj osnovi i imamo, da kažemo, jednake šanse i prava kada apliciramo, tako da te kolege sa kojima smo mi dobili ovaj projekat su zapravo na neki način već sarađivale sa nama. Ja bih da istaknem moje dve koleginice iz laboratorije za biomonitoring koja je kroz projekat i osnovana pre jedno 2 nedelje. Znači, koleginica Aleksandra Marković je već sarađivala sa
koleginicom Suzanom, ove Suzane iz Norveške, na Balkanskom projektu, gde su bile uključene zemlje od Albanije, Mađarske, Makedonije, Crne Gore i razvijali su poseban jedan indeks za procenu kvaliteta vode. I s druge strane, naša koleginica koja je sada na postdoku u Nemačkoj, Daniela Vidaković, je sarađivala sa kolegom iz Francuske, bila u njegovoj laboratoriji, tako da ti ljudi su zapravo povezani sa nama i oni razumeju da je nama potrebno da se i mi unapredimo i da dođemo na taj njihov nivo, što je zapravo i cilj ovog projekta, da mi zaista i opremom, kao što kaže direktorka, a i znanjem budemo na njihovom nivou i učestvujemo i u donošenju tih politika na evropskom nivou kad je u pitanju praćenje kvaliteta vode. Kada oni ponovo dolaze ovde? U martu. E, pa onda da ih ugostimo ili da dođemo do vas do instituta. U samom ste centru grada, kažete da je oprema najveći problem, jer imate dovoljno prostora, jer radite tu na licu mesta ili su laboratorije i na drugim? Direkcija i sa delom laboratorije se nalazi u Njegoševoj 12. Inače, 100 ljudi iz IKTM-a radi na hemijskom fakultetu, a otprilike drugi deo, nekih 80-ak, radi na tehnološko-metalurškom fakultetu. Ima jako dobru saradnju sa kolegama sa tih fakulteta i opet molim da se njima omogući da dobiju što veći broj opreme, da bi imali što više studenta, da bi izlazila deca koja su puna znanja, da ne bi išla na neke druge škole i tako redom. I u neke druge zemlje. Naravno, i u neke druge zemlje. Malo ću spomenuti, Jakša Vučićević, vaš kolega fizičar, se vratio, on je bio u inostranstvu nekih 5 godina, onda se vratio u Srbiju. Miloš, jeste imali to iskušenje? Jesam. I? Jesam. Šta je prevagnulo da se vratite u Beograd na institut? Ja mislim da je prevagnula ta želja da uspem u sobstvenoj zemlji, jer mislim da i veliki su izazovi i u inostranstvu, ali kada ste na vašem govornom području i završite prvu Beogradsku gimnaziju, ja mislim da ne znam ko bi onda trebao da se bori za ta mesta, ako ne mi. Ako ne mi. Mnogo vam hvala što ste danas bili. Baš ste nam doneli u ovom odvratnom, sivom